Mene zanima ova priča, znamo da ste bili hospitalizovani, imamo te informacije, znamo da vaše stanje tada uopšte nije bilo lako. Šta je korona, kako koronu preživjeti, koji su simptomi, ta neka priča, čisto da uvedemo ljude, ne morate... Jesi gledala horror filmove ono nekada? Volim horror filmove. E pa to ti je otprilike situacija kao da su te napali demoni. Ne znaš šta te boli, šta te peče, šta te svrbi. Ja sam, to je, ne želim to da kao iskustvo imam ponovo u životu. I zbog svih tih, a isto sam bio jedan od ljudi koji je teoriju zavere prihvatao kao to su servirali da bi ovo, da bi ono. Naravno, zoveš đavola, đavo dođe i kaže gde si sine, pokupite. Imao sam tri dana apsolutno rupu, ne sećam se samo razgovora sa mojom Anom i sa producentom Tomijem. I sa Bogom. Da, dosta dobra komunikacija i sa njima. Da li sam jeo, išao u WC, dobijao lekove, kad sam, ja to ništa se ne sećam ta tri dana. Strahovito boli sve, svaka koščica, svaki zglob, kičma, duplo sam video, boje koje ti se mute. I kad sam ukapirao da to sad počinje negde da se vraća nazad, znao sam da ide na bolje, tad se vratio i ukus i miris. Može jedno morbidno pitanje, ne daj Bože priče, ono to kažeš, mešaju se boje, ono, jel... Ima neki dobar rad, brate. Nema to. Znamo šta me... Ja poznajem materiju, ali nema tog dobrog rada. Ne, sve je jako loše. Sve je jako loše. I onda, kao neko ko je javna ličnost, ja to tako shvatam. Da, možda je kad si našli malo na ovu temu, pa da. Ne, apsolutno da. Kao neko ko je javna ličnost, ja kapiram da imam odgovornost da izađem i da kažem ljudima da je to to. Mene su dočekali na nož, pretili mi ubistvom. I, ali tu se razlikujemo, Đorđe David, jeskroz. Da će da me prebiju. Čekaj, brate. Da će ćerko od 6 godina da mi siluju. Što? Zato što si rekao imaš koronu. Pa zato što sam ja plaćen od strane ove vlasti, SNS-a, Vučića, dobio lovu i da glumim bolesnika iz bolnice. I tu je bilo i nekih javnih i polujavnih ličnosti. Ne lezi vraže. Jedno njih 5 se razbolelo sad u ovom krugu. Ja znam šta su pričali, šaljem poruku. Izvini, ja sam dobio 50.000, a ti... I odmah dolazi povratna ono kao SMS poruka, brate, molim te, izvini, oprosti mi, od Boga ti zdravlje, nismo verovali dok nam se nije desilo i tako dalje. Teorija zavere je nešto najgore. Samo treba uključiti glavu, svi imamo mozga, Bogu hvala. Svi imamo neko obrazovanje, proputovali smo sveta. Govorimo ovde o nama četvoro, ja takve ljude znam i družim se sa njima. A Munja? Poveži 2 i 2 i sve je u redu. Nema tu teorija zavere. Onoliko koliko se čuvaš, toliko ćeš biti sačuvan. Vrlo prosto. Ja sam za razliku od tebe bila neko koji je otišao na infektivnu kliniku i nakon toga su odmah krenule novine da pišu o tome da ja imam koronu bez da... Nisam smatrala da iko treba da bude upućen u moje zdravstveno stanje, jer sam ja radila ono što sam najbolje umela pre toga i nakon tih novinskih naslova i, mogu se da kažem, apsolutnog linča na mene. Kao da sam napisala i otvorno pismo gde sam rekla kao da sam ja zamutila tu koronu i prskala po ljudima tako po ulici. I bilo mi je mnogo teže napad medijski nego to da li ja imam ili nemam koronu. I nisam smatrala da je bitno ljudima da li ja imam ili nemam. Mislim, svako imam pravo i ako ima bilo koju bolest da se leči u miru. A posebno, jer je krenulo tako vrlo žestoko po meni, sam odlučila da nikada o tome ni ne progovorim i da ne kažem da li jesam ili nisam. Nisam dolazila u kontakt sa ljudima, radila sam, samoizolovala sam se jer sam otišla na infektivnu kliniku čisto zbog toga i nastavila da apelujem na ljude. Ono što jeste, što se od mene očekuje i što treba da bude od nas javnih ličnosti, koji imamo neki uticaj na ljude, da vode računa, da drže rastojanje, da paze na sebe, na druge, da se zdravo hrane. Prosto nije tako teško, ajmo malo budemo ljudi.
Tako da... To je jednostavno nešto što apelujemo u našoj emisiji. Znači, nismo mi ovdje došli da pričamo čak i o teoriji zavjere i sa bilo koje tačke gledišta o koroni samo, nego prije svega da vam kažemo ljudi da čuvajte sebe i ljude oko sebe, možda niste vi samo ugroženi, ugroženi su možda čak više od vas. Ljudi oko vas, evo, kao što vidite, nikad se ne zna, može vama vrlo lako da se desi.